Barac, barac, vidi, teleći repovi. Čoveče, još je vruće. Ej, slušaj, danas bi bili da igramo boćanje. Zašto su nam napravili teren za boćanje u sektoru F? Zašto su nam napravili za nas iz mašinsku sredinu? Kaže, Sirće, meni tamo kod one klupe, kaže, nešto šuška. Di šuška, tamo, idi vidi šta je. Kaže, neću bojim se. Idi vidi šta je! Što ja podvignem na njih. Kad on ode, otvori kesu, bila neka kesa. Puna kesa telećih repova i stoji od ozgo, preko njih bačka kulen zmija. Još živa mrda ovako čoveče, praćaka se koluda, evo ovako radi. Nisam mogao da verujem. A ja 15 godina nisam jeo kuvano čoveče. Samo jedem tablete, tablete, da li su tablete urmašice, da li tablete beli luk. Ma ne mogu više. I ja kažem, uzimaj sve to, idemo da pravimo. Mi talandaru veliku, kako ih je napravimo? To je delikatesa. Ali nema šanse da je zmija. O, jeste, bačka kulen zmija, probaj. Pa to je zmija delikatesa na zemlji. Zmija ne podnosi bestežinsko stanje. Ma i ja sam to mislio. Ali probaj, to je delikatesa na zemlji. Koliko puta da vam kažem da androidi ne unose hranu? Kako ne unosiš? Meni kaže Blagoja, dole kad se guta srpska kobasica, ti si prvi da gutaš. Rekao mi da ću tako postati čovek. Čali se, Blagoja. Stvarno nećeš da probaš. Stvarno nećeš bačku kulen zmiju. Vidi presek. I samo da vam kažem da je bačka kulen zmija izumrla pre 220 godina. Ko to kaže? Pustit ću vam arhivski snimak. Aj, pusti da vidim baš. Ja volim film o životinjima. Dragi gledaoci, nažalost, ovo je običan bradavičasti, dvoglavi gušter baranjski. Nije ono što sam mislio, nije tema današnje emisije. Mi ćemo odmah početi sa jednom starom izvornom pesmom. Tražio je Dilber moj da mu pokažem čudan soj, a svakoj našoj snaši prija, bačka kulen zmija. Dakle, kao što je narodni pesnik rekao, bačka kulen zmija. Ova pesma je iskovana još 1867. godine na jednom salašu pored Feketića, gde je orkestar Miloša Malog otpevao ovu bunjevačku popevku, ali u stilu legendarne vojvođanske cajke. Bačka kulen zmija je sve, samo ne fikcija. Dakle, ona se koristila dugo za ishranu, a boga mi mnoge žene su volele zbog njenog oblika. Ona je bila tako, kako bih objasnio, pa recimo, tako te veličine i te debljine. Sada ćemo otići na susedni salaš da vidimo čoveka koji je posljednji put uhvatio živu bačku kulen zmiju. Gospodine Čavolj, po našim saznanjima, upravo u ovoj kući je posljednji put viđenja bačka kulen zmija. Jeste, tu smo mi u kući, živjeli smo baba i deda i ja, i deda je pojao, ubio i pojao tu posljednju zmiju. Tačno se sjećam, deda Steva se napio jedan dan i onda je isekao kulen zmiju nakos, onako je u sturšiju. I ja nisam teo da jede, meni je bilo žao, ali mi on gurno to usta, pa sam tako. I pošto kulen zmija traži da se pije, pa se i napio posle još i onda me je zavezao za čeze i vuko me kroz selo. I ja šepam od tada. Dobro, mislim dobro, ali kad su nestale te zmije? Pa nema od kad su kolonisti došli, pravo da vam kažem. To je došlo gladno, jako sve, i to sve jelo, to Bože sačuvaj. I moja baba jako nije mirisala te bosance i ovdje ne voli narod. Ja sam bosanac, čekajte malo. Molim. Pa šta sam ja onda pojao, čoveče? Šta sam ja onda pojao? Ma, ne mogu da verujem. Jednu stvar ne možeš da ostaviš dole da ti neko ne mazne. Pa šta je to? Ostavi onu kesu puna onih resa od predatora, razumeš? I ovako, šta ja znam? To ti koliko basica nešto u crevo. Tu su mi uzorci alijena malih, razumeš? A oni, ako se rašire po cijelom brodu, mi smo najbali, a ja to treba da šaljem na sondiranje. U Beograd, razumeš, u higijenski zavod. I šta onda? Šta je tebe, šta skakućeš? Kompjuter, prebaci me u toalet. Kompjuter, prebaci me u toalet. Šta je bilo to, Dobrović? Moje,